Najviše mi se dopalo to što je jedan onako jako lep princip učenja kroz igru, kroz puno interakcije sa profesorima, sa učesnicima, naravno svim. Ljubaznost, dosta, baš. Znači, toliko, bar meni onako jako puno značilo da steknem neko samopouzdanje, da vidim tačno, da uhvatim neke greške, da mi se sve lepo pojasni onako od početka do kraja i da prosto budem puna samopouzdanja. Pa svakodnevno kod mene, stvarno, kod mene na radnom mestu svakog dana to i vidim, zato i kažem, jer stalno imamo neke konferencijske pozive i komuniciramo puno sa ljudima koji nisu sa našeg govornog područja, svi komuniciramo na engleskom, na nemačkom i stvarno svaki dan vidim koliko napredujem. Zašto? Zato što su najbolji. Zato što su stvarno, onako sad, bez šale, jedna jako dobra firma, jako dobra kompanija koja mislim da trenutno nema konkurencije u Beogradu.